sam učenik 3. i 6. Roko Perković. Imamo trenutno praksu na numerici. Radimo trenutno za kompjuterom, pravimo program, posle ćemo raditi, taj program ćemo da koristimo da bi radili na mašini, CNC. Imamo 3 puta nedeljno praksu, 2 puta imamo radionici na običnim mašinama, a jednom imamo ovde u ovoj učionici da radimo na CNC. Mislim da je smer operator mašinske obrade veoma dobar smer, zato što imamo privilegije da radimo na najsavremenijim mašinama, na najbolje opremljenim kompjuterima. Dobri su uslovi, lepo je za rad. Mislim da svako koga zanima mašinstvo, ko misli da se bavi time, da je ovo pravo mesto za njega, da će ovde uspeti i da nauči i da će imati mogućnosti za dalje školovanje i za bolji posao. Posle 3-godišnje škole planiram dalje da nastavim školovanje u ovoj školi, pošto je otvoren fakultet. Na fakultetu ima jedan veoma dobar smer. Posle studija, kad budem završio studije, dobit ću diplomu inženjer informatike u mašinstvu, diplomirani inženjer informatike u mašinstvu. Tu je veoma dobra stvar zato što se radi informatika na višem nivou. Mislim da će biti veoma zanimljivo i veoma lepo, video sam neke stvari, tako da planiramo odmah posle ovoga da upišem.